U godini u kojoj se polako vraćamo održavanju tradicionalnih sportskih događaja u normalnim uslovima, novosadski Frtalj maraton podrazumeva četvrtinu od standardnih 42 km. Mi smo planirali do 300 takmičara da bude, ali morat ćemo izgledati da malo pojačamo to sve što naše aktivnosti oko toga, jer ne dolaze samo oni na 10, već dolaze oni koji mogu da istrče duže deonice, tako. Važno im je druženje. Frtalj maraton od 10,5 km je izuzetno pogodno mesto za sve ljude koji se bave rekreativnim sportom. Dakle, da dođu i ovom prilikom ja ih pozivam da se pridruže, da učestvuju i da negde zaista uživamo u samoj rekreaciji, u zdravom životu i da se družimo. Na programu će takođe biti trka na 5 km. Naravno, ono što uvek zanima građane koji neće učestvovati na maratonu jeste to koja će ruta biti zatvorena za saobraćaj. Od ulice Bajče Žilinskog, tačnije od raskrsnice kod Danubiusa, ceo potez Beogradskog Keja, Keja žrtva Varacije, u nastavku bulevara Cara Lazara, sve do raskrsnice sa Stražilovskom, tačnije okret će biti u nivou kod Tehnološkog fakulteta, dakle neće se ulaziti u raskrsnicu sa Stražilovskom koja će biti slobodna za saobraćaj. Novosadski Frtalj maraton počinje u nedelju u 9 časova, a start trke biće u ulici Miloša Bajića kod Doma vojske.